Marko, postoji ono što te ne ubi, to te ojača. Ja se nadam da sve ovo što smo prošli je za nama i da sad kreće jedna serija utakmica u kojima Radnički treba da odbije, da tako kažem, sve te pokušaje van fudbalske da nas zaustavi i da fudbalom pokažemo da smo najbolji. Pa imamo jako tešku seriju gostovanja, pre svega u Negotinu i u Despotovcu, ali moramo da se okrenemo isključivo nama i da se bavimo nekim fudbalskim stvarima, to je da u Negotinu, ja mislim da treba da ih napadnemo visoko i da ne dozvolimo nikome na stadionu da i proba nešto da pomogne domaćinu. Mislim da smo puni snage i da ekipa vratila samopouzdanje i to je jedini recept, visoki pressing i velika koncentracija, da probamo prvi da damo gol, a onda ćemo mi tamo sve da se pitamo. Ako bude bilo šta drugačije, pitaće se verovatno i drugi, jer i njima treba za opstanak, to treba da se uzme u obzir, a to ne bi bilo dobro po nas. Prema tome, samo koncentracija, vera u sebe i maksimalna potrošnja fizička svih nas na terenu, mislim da će da da rezultata i da nastavimo ovom, da kažem, serijom uspeha, jer onaj poraz u Nišu ne doživljavam kao poraz, tako da imamo 6 kola do kraja, to je samo jedno u nizu i nadam se pobedi. Ne bih da se bavim rekla kazala, trening je gledao jedan od bivših igrača Radničko koji sada igra u ekipi vašeg rivala i onda je ovde govorio kako su oni sve zatvorili, kako će i ovu utakmicu ovde da dobiju. Dakle, nažalost, te van fudbalske stvari se još uvek prepliću i treba se izbaviti iz svega toga. Ti si iskusan fudbaler, mnogo toga prebacio preko glave. Ja se nadam da to ne utiče na ove momke. Pa ne, mi stalno pričamo u slačionici, isključivo treba ekipa da se bavi fudbalskim stvarima, drugi neka rade neke druge poslove. Ja sam zadovoljan jer ova ekipa pokazuje neke fudbalske kvalitete iz utakmice u utakmicu i mi to moramo da negujemo. E sad, da li će to biti dovoljno da budemo prvaci, mi se nadamo. Ako neke druge stvari odlučuju da to ove godine mi ne budemo, tu su neki drugi ljudi u pitanju, ja o njima ne želim da razmišljam pozitivno i idem, od kad sam došao u Pirot, svaku utakmicu idem da pobedim i mislim da tako razmišljaju svi moji drugari u slačionici, ja sam srećan zbog njih i nadam se da u Negotinu idemo na 3 boda, jer mnogo nam znače 3 boda, a ostale utakmice koje dolaze imamo vremena da se spremamo za njih, tako da samo velika koncentracija i opet kažem maksimalna potrošnja u sredu tamo u Negotinu bit će dovoljna za 3 boda. Nikada toliko komentara nije bilo na našem portalu, a i na nekim drugim portalima u kojima ljudi objektivno kažu da ima mnogo toga što je van fudbalsko i da je Radnički po vrednostima fudbalskim zaslužio da bude daleko, daleko, daleko iznad ostalih. Pa ja se slažem, mislim da smo dominantni u ligi, da smo stvarno ovako sastavljeni, na svakom mestu imamo po 2 odlična igrača i tu smo u prednosti u odnosu na sve ostale ekipe. Videli smo kakav je Sinđeli, da smo mi s 10 igrača praktično jurili tamo rezultat i da nam, eto, sudija nije dozvolio, tako će biti protiv Surdulice ovde u Pirotu, niko neće da nas natrče, a neće ni na strani, tako da... Što se tiče kvaliteta, ja sam istog mišljenja da smo mi daleko najbolji u ovoj ligi. Ja sad kažem, ako igra kvalitet ulogu, mi smo sigurno prvaci. Ako neko drugi sa strane misli da to poremeti ili da bude iznad nas, to je već priča za savez, ja sam to više puta rekao za neke ljude koji priča se bave... Priča za odgovornost. Da, bave ovom ligom, za komesare suđenja, za ne znam, ja više... Ja, igrao sam, moje mišljenje, ja sam igrao ligu ovu i pre 3 godine, isto je, slično je bilo. Mislio sam da je liga napredovala. Vratio sam se iz prve lige gde je mnogo, mnogo fudbal i suđenje na ozbiljnijem nivou. Ovde, što sam video ove godine, veliki je amaterizam u pitanju i sa time treba da se bori i savez, jer bez jakih ovih liga nema ni jake reprezentacije. E sada, ko treba da odlučuje o svemu tome, mora da krene od najmlađih kategorija do najnižih liga, pa da dođemo onda i do Super lige i da kažemo da u Srbiji da se nešto bolje... Da je uređen srpski fudbal. Međutim, mišljenja sam da smo daleko od toga i kažem opet, nadam se samo da će ove godine kvalitet da pobedi.